U svetu u kome se često traži posebnost u onome što je upadljivo, zaboravljamo da su najizuzetnija deca ona koja su prosto svoje. Jakov i Aleksa su prijatelji koji vas neće impresionirati glasnoćom, ali hoće srcem. Jedan pomaže da ustaneš kada padneš, a drugi podsjeća da dijagnoza nije hendikep. Zajedno dokazuju da je hendikep samo način razmišljanja koji ukida ljubav, radost i zajedništvo. Imali ste priliku da upoznate Jakova kao đaka generacije, a posebno nam je drago što su oni i Aleksa odlučili da podele svoju priču sa nama, da zajedno čuvamo radost. A šta znači biti najbolja verzija sebe, otkrićete u priči koja će vas podsjetiti na ono najvažnije. Naša ekipa prepoznaje upravo te odnose koji su najbolji u čuvanju radosti. Jer čuvanje radosti najbolje mogu da urade najbolji prijatelji. Jakove, hoćeš li nam predstaviti svog najboljeg prijatelja? Naravno da hoću. Ovo je Aleksandar Grovac, moj najbolji drug. Družimo se od detinjstva, naravno, pa do sad i nadam se da će nastaviti da se družimo. Na koji način se prijateljstvo održava? Pa ja bih rekao na prijateljstvo se održava tako što naravno trebate da se podržavate jedan drug. To je isto, ja bih rekao, najbitnija stvar u prijateljstvu. I jednostavno se družiti. Družite, provodite vreme zajedno, da, to vam provodite prija. vreme zajedno i to naravno prija. Po čemu je specifično to prijateljstvo između tebe i Aleksa? Pa, ja bih rekao zato što se u mnogim stvarima i slažemo i volimo dosta stvari i jedan i drugi, tako da. I inače, onako, zanimljivo nam je da se jednostavno družimo i da provodite vreme da provodimo vreme zajedno, da. Aleksa, dobar dan. Dobar dan. Čuli smo mnogo lepih stvari o tebi od Jakova. Vama je sad verovatno ovo neobična situacija da idemo javno sa pričom o vašem prijateljstvu. Pa jeste, onako. Malo je neprijatno, jel da? Pa da, nisam baš očekivao ovo, ali da. Kaži mi, da li se sećaš trenutka kada si Jakova prepoznao kao prijatelja? Kada si rekao sebi, pa ovaj dečak je baš dobar prijatelj. Pa to je bilo otprilike negde u 4. razredu. Krenuli smo da se družimo, samo što nas je korona malo razdvojila jer bilo je podeljeno nam odeljenje u 2 grupe pa se nismo viđali toliko često, ali u 5. razredu smo nastavili i baš smo krenuli da se družimo. Jer u 5. razredu su došle neke muke koje se zovu istorija, biologija, geografija i svašta nešto. Da. Kako ste, jeste li zajedno prebrodili? Pa jesmo, iskreno. Da li vam je u tom trenutku nedostajala učiteljica? Pa jeste, meni je nedostajala zato što proveo sam puno vremena s njom i onda. Dobro, kaži mi Aleksa, sada ovako kada sedimo, ne vidi se da ti imaš neki problem ili hendikep, kako drugi ljudi kažu? Pa ne vidi se, da. Jel možeš da nam kažeš o čemu se radi? Kako mislite? Pa šta to drugi ljudi nazivaju tvojim hendikepom? Pa to što ne mogu da hodam. Sada ideš na vežbe i ja koliko sam videla, odnosno koliko je naša ekipa videla, ti hodaš. Pa hodam, da. Kako se zove tvoja dijagnoza? Cerebralna paraliza. I da li je tebe to na neki način označilo u tvojoj školi? Pa nije, svi su me prihvatili kao da sam isti kao i oni i sve. A kakav je tvoj odnos prema toj dijagnozi? Da li je doživljavaš uopšte kao neki hendikep? Pa iskreno malo da jer kao utiče mi na svakodnevni život i to, ali trudim se da je popravim. Da li ti je Jakov pomagao u tvom odnosu prema dijagnozi? Jeste, u kom smislu? mnogo. Ja bi podijelio to sa nama? Pa bi, naprimjer ako idemo negde i ja padnem i on mi pomogne da ustanem i to. Da li to rade pravi prijatelji? Pa da. I kakve su njegove reakcije u trenucima kad, na primjer, vidi tebe da padneš? Pa. Da li ti kaže nešto? Pa. Okrene na neku šalu, pretpostavljam. Pa da.
Jakove. Tako to ide. Šta je to što ti izgovoriš? Pa nema kao nešto specifično što ja sad izgovorim, ali da, uvek se trudim da neko ne izgleda kao pad, nego bukvalno da napravim neku šalu od toga i da to izgleda lepo, iskreno. A kako uspevaš da napraviš šalu od nečega što može da predstavlja ozbiljan problem? Pa ne znam, iskreno, jednostavno... Prihvatiš to kao nešto sasvim prirodno? Da, naravno. A Aleksa, koliko tebi to znači u svakodnevnom životu? Pa mnogo, zato što pomaže mi da se lakše osjećam kad padnem i tako nešto. A kaži mi sad ovako, drugi ljudi to nazivaju hendikepom, tu tvoju dijagnozu. Da. A koliko je naša ekipa razume, ti to ne doživljavaš kao hendikep. Ne. I tu dijagnozu ne doživljavaš kao tvoj identitet. Pa da. A da li je bilo trenutaka u tvom životu kada si zbog toga bio beskrajno tužan, na primjer? Jesi li se pitao zašto ja? Da, puno puta, iskreno. I da li si našao odgovor na to pitanje? Ne. Da li si svestan, evo, mislim da Jakov i ja možemo da ti potvrdimo, da upravo to tvoje stanje je napravilo veliku promjenu u jednoj generaciji? Zašto? Zbog toga što oni takvu dijagnozu nisu uzeli kao hendikep. Da. Jel' tako? Da, jest. I naša redakcija smatra da hendikepi se uglavnom nalaze u načinu razmišljanja. Pa jest. Sljedeći put, ako doživiš tako neke situacije u kojima bi možda postavljao sebi pitanje zašto ja, treba da kažeš sebi da si ti taj koji je kod drugih razvija empatiju, zajedništvo, i koji u tvojim padovima vide smiješne situacije, koji prosto potpiču i smeh i zabavu i ojačavaju neke odnose. Da li možeš da se setiš neke situacije koja je na tebe ostavila jako veliki utisak ili jako veliki trag? Pa, ova operacija sad, što sam imao, zato što bukvalno promijenila mi je život, onako, bukvalno prije te operacije, bilo je baš loše i bolila su me kolena mnogo i nisam mogao baš da hodam kako treba i to, a sad posle ove operacije već sam počeo da hodam sa štakama i to sve. Još malo ćeš čujem da Jakov i ti, to sam čula negde u nekoj priči iza kamera, imate neke planove za budućnost zajedničke. Nakon vežbi šta će biti? Pa, ići ćemo verovatno do Varoši i to. A šta to ima u Varoši? Pa... Što je zanimljivo za vas dvojicu u vašim 15. godinama? Pa... Nisam mislio baš u Varoš, nego da igramo basket i to. Odlično. To, tako. To ti je neka svetla tačka u budućnosti koja ti daje snagu da ideš napred. Da, jest. Znači, vi ste primerni učenici koji redovno uče, koji nikad nisu prepisivali, koji su primerni svojim ponašanjem i odnosom prema obavezama. Jeste, ali ima izuzetaka nekad. Kao na primjer, sad, baš na kraju godine, trebala mi je ocena iz istorije, jedna da bi imao 5 i zablokirao sam na jednom od zadnjih pitanja, bukvalno. I nisam znao šta da kažem i Jakov mi je šapnuo i eto. Jakov, jel smije da se šapuće? Pa naravno da ne smije, ali postoje stvarno izuzeci, onako da je... Nekad mora to da se uradi. Da, nekad onako nema druge opcije, iskreno, tako da... Nema druge opcije, nadam se da vas nastavnik nije čuo. Nadam se da on ne gleda. Ili se pravio da nije čuo. A dobro, sve najgotovo, tako. Petica je zaslužena u svakom slučaju. S obzirom da je prijateljstvo, ovdje vrlo jako prijateljstvo u pitanju, ta petica je prijateljska, je li tako? A da li je bilo nekih situacija, pošto primerni učenici redovno uče, izvršavaju svoje obaveze redovno, primerno se ponašaju, je li bila neka situacija opet koja kao izuzetak potvrđuje pravilo da ste prepisivali? Pa bilo je dosta situacija, naravno bilo je situacija u kojima smo prepisivali ili smo šaputali jedan drugom, ali... Nekad jednostavno moralo se uradi jer baš je bila teška lekcija i na primjer on je znao jedan deo dobro koji ja nisam znao i obrnuto i onda tako
Dopunjavali ste? Pa da, Pa to je sjajno. nekad mora tako da se... Mislim da bi trebalo uvesti u škole zajedničke đačke knjižice. Do sad imate đačku knjižicu u paru, jer prosto to je u nekim trenucima najlogičnije, je li tako? A čuli smo, odnosno imamo dokaz da ste i bežali sa časova. Da li je to istina? Evo, priznajte javno, je li istina da ste bežali sa časova? Jeste, to se desilo, da. Sme li se bežati sa časova? Ne sme. Ne sme, ali nekad se mora. Nekad se mora, da. Dobro. Koji je to čas bio? Geografija bila. U 7. razredu mislim da je bilo tako. Da, jeste. Pa zašto ste Aleksa pobegli sa časa? Pa vidite, bila je mnogo teška oblast i sve onako, bilo je baš puno da se uči, više od 10 strana sigurno. I prosto beg je došao kao najlogičnije rješenje. Pa da. A šta posle? Šta je bilo posle? Pa dobili smo samo ono kao napomenu i eto. I prošlo je bezbolno, je li tako? Da, prošlo je. Mislim, bilo je tu ono... Bilo je nekih penala. Da, ali opet na kraju se isplatilo. Isplatilo se. Dobro, pa prosto u životu nekad moramo i pobeći od nekog problema. Ne možemo sve rešavati sad i odmah. Da sam probao da rešim sad i odmah dobio i keca iskreno. I onda to ne bi bilo najbolje rešenje. Pa da. Da li je bilo još nekih situacija koje smo prećutali, a koje ćemo pamtiti? Ovo je sad kao neka vrsta ispovedonice. Sad kažite sve što imate. Da, mislim, bilo je stvarno da situacija, eto kažem, tu da smo se pomagali jedan drugom oko ocena, ali to otprilike to nismo mi pravili toliko neke probleme, inače ovako, jednostavno to je jedino što smo mi ošte od problema radili kao. Nekad je bilo samo izuzetaka, ali nije bilo previše. Da, nije. Samo par puta. Nisu bili problematični to. Da. A sad da vas pitamo o obojicu, kada biste vratili vreme, Dobro. 1. razred, Da. šta biste promenili? Šta biste promenili u školi, šta biste promenili kod sebe, šta biste promenili u Bogatiću? To je mnogo dobro pitanje, iskreno. Šta bi promenio, Aleksa? Pa, u školi to bi promenio što ste i rekli, kao da imaju zajedničke đačke knjižice. Da, to je odlična ideja, moramo to patentirati. Da. Dobro. Da ima manje da se uči, isto. Slažem se, jer previše. Nekad ima previše. Posebno iz geografije. Jeste. Kod sebe bi promenio, kad bi mogao to promenio bi da sam ranije, kao kad sam bio mlađi, da sam skontao da moram da se trudim ili skapirao, kako to već da kažem. Razumeo, prihvatio. Da trebam da se trudim više oko hodanja i oko toga. Pošto to sam tek krenuo kad sam imao 13-14 godina, tek tad sam se onako skoncentrisao baš na to, ali dobro, bio sam mali, nisam razumeo baš šta se dešava. Iako su verovatno roditelji pričali, Aleksa moraš, ali ono što se mora, to obično bude teško. Jeste. Pogotovo što sam bio mali i nisam baš razumeo koliko je to važno zapravo i to. A da li bi nešto u svom Bogatiću promenio? Pa, iskreno ne bi, dobro. Lijepo mi je ovdje. Koliko voliš Bogatić? Pa, mnogo iskreno. Jakove, šta bi ti promenio u školi kod sebe u Bogatiću? U Bogatiću, ajde, prvo da to kažem iskreno, nema nešto posebno što bi ja promenio, ipak ne znam šta ovdje ima da se menja. Da li bi nešto zadržao da se ne menja kroz vreme? Pa, ne znam, baš, nema, bukvalno. Dobro. Nema stvarno nešto posebno. A u školi? U školi bi promenio možda, ja mislim da se uči sad ovako iz moje perspektive, mislim da se uči dosta stvari koje onako nisu potrebne sad. Naprimjer, i isto volio bi da se doda neki sistem, da se nastavnici jednostavno organizuju
kada ko daje test ili pita ili bukvalno ocenjuje. Zato što se desi se bukvalno situacija gdje imamo, ne baš 10 predmeta, ali svaki čas nešto imamo da odgovaramo ili ima neki test, nešto imamo. Ja mislim znam da ima onaj sistem da ne smije da ima 2 testa u nedelji, više od toga, ali ja mislim da se to ne poštuje kod nas u školi. Da. Morat ćemo to da proverimo. Jeste, jednom je stvarno bilo, mislim da smo imali 3 testa, jedan pismeni i jedno odgovaranje u istom danu. I mislim da je to stvarno previše. Vi dođete kao neki robovi u učenju. Pa jeste, zato što moram da postignem, da naučim sve to za taj jedan dan. Voleo bi da je malo više organizovano. Naprimjer, ako baš mora to te 45 stvari da ima, bar to da bude raspoređeno po nedelji, da ne bude u jednom danu, razumijete? Razumem. Ali ovako tarasite sve u jednom danu i onda ste posle mirni. Pa dobro, opet, mislim. Bez muke nema nauke. Šta je promenio kod sebe, to je bilo da nemam tremu i poručio bi svim učenicima koji tek kreću u školu, naravno, i pogotovo 5. razred, da nemaju tremu i da se opuste pred odgovaranjem, jer na kraju će ispasti i da bukvalno od treme dobiju još gore ocjenu koju su očekivali. To se meni mnogo puta dešavalo i to je, znači... Bespotrebno. Da, bespotrebno. Bespotrebno. Šta bi mogao da poručiš sad mlađim učenicima koji ostaju u školi? Kako da pobede tremu? Jesi li ti pronašao možda neki načine? Ja bih rekao, zato što ja sam imao neki velik pritisak i zbog ocena i to, i zato što sam uvijek sam bio dobar u školi, i onda kad se desi da bude neki pad mali, pa znam da dobijem 3 ili čak i 4, da bude tako neki smak svijeta. Znači, samo da se opuste i da će sve na kraju biti ok i onako da će, da bukvalno ošte, da ne gledaju ocene zato što treba da se uči, naravno zbog znanja prije svega. Tako da, to je bilo to. Ne zbog ocene koje je samo broj. Da, okej. Danas ocene, sutra plate. Da. Momci, hvala vam mnogo. Našoj redakciji je veliko zadovoljstvo što ste... Teo sam ja. Oprosti, Aleksa, kaži. Teo sam ja isto kažem, ne treba se mnogo brinuti. Bukvalno samo treba da se sluša bar malo na času i malo sat vremena, bar da naučiš nešto malo i imat ćeš okej ocenu. I ako imaš prijatelje kojima možda se poveriš da nekad malo ti pomognu kad nisi naučio lijepo, to isto. Onda u pojedinačnim knjižicama budu sjajne ocene. Pa da, jest. Želim vam mnogo sreće u obojici. Hvala. I na upisu i dalje u srednjoj školi. Da održite to svoje prijateljstvo, da čuvate jedan drugog bez obzira na to gde se budete nalazili. I da nam se javite, naravno, sa nekim lepim vestima i sa nekim novim uspesima. Momci, ja vas pozdravljam. Idem do vaših mama. Neću im reći ništa od ovog što ostaje tajna među nama. Vi ste meni dali informaciju da su njih dvojica stidljivi momci koji nisu otvoreni, koji će teško da govore, tako je, a njih dvojica se ispričaš. Sa nama je sada Jakovljeva mama, koju već znamo, i Aleksina mama. Njih dvojica su nam rekli da se druže od 4. razreda. Tako je. Koliko vama kao roditelju deteta koje ima dečiju paralizu, cerebralnu paralizu, znači što je on apsolutno prihvaćen u svojoj školskoj zajednici i ne samo prihvaćen, već naprosto niko to ne doživljava kao neku vrstu hendikepa? Znači mi mnogo. Naravno da smo imali tremu na upisu u školu od 1. razreda. Kako će to biti, kako će biti prihvaćen, a hvala Bogu sve je bilo odlično. I od prvo Jakova, a onda svih ostalih. Od učiteljice, od dalje nastavnika, svih đaka, stvarno sve super.
I Aleksa je odličan đak. Jest. Čuli smo da njih dvojica bi zapravo voljeli kada bi postojala opcija da imaju zajedničku đačku knjižicu. To bi onda da se upisuju ocene, na primjer, po parovima. Da. Ko je s kim najbolji drug, pa da onda imaju zajedničku đačku knjižicu i onda dalje i nastavljaju tako školovanje. Njih će, nažalost, ovi upisi u srednju školu razdvojiti. A šta vi očekujete od tog prijateljstva u nekom narodnom periodu? Pa očekujem da se nastavi. Nema veze što se razdvajaju, da kažem, po školi, ali drugarstvo može da se nastavi. To nema nikakve veze. Hvala vam mnogo, Danica. Hvala i vama. Koliko za vas ovo njihovo prijateljstvo, koliko je za vas ono značajno, kao za roditelja? Pa meni jako puno znači, zato što prosto kad vidim koliko su njih dvojice srećni kad su zajedno, koliko se dopunjuju, koliko god Jakov znači Aleksi, toliko Aleksa, verujte mi, znači Jaši. Možda Jakov ponekad njemu nekim fizičkim preprekama pomogne da nešto prebrodi, tako Aleksina podrška psihološke i emotivne prirode njemu dosta znači i onda kad čujem neki smeh, pošto se često pričaju telefonom, igraju igrice i to je naravno nekad upaljen je zvuk da mi možemo da čujemo i onda ja čujem, druže, stvarno si bio dobar, to i onda ne, ali prosto se čujem, znate šta, živim u malom stanu pa je nemoguće baš ne čuti, tako da ja kad čujem Aleksinu podršku, to onda znači da su to zaista deca koja su iznegovala neke prave vrednosti i zaista sam srećna zbog toga, ali ne sumnjam da će nastaviti da se druže što im želim. Da zaista to neguju jer je retko u ovo današnje vreme imati zaista tu vrstu dopunjujućeg prijatelja. Obe ste kao majke, kao roditelji uradile sjajnu stvar do njihove 15. godine. Da li postoji nešto što možete poručiti roditeljima koji su tek na početku svog roditeljstva? Da li postoji neki univerzalan savjet, nešto što je možda vama trebalo u nekom trenutku, a da to može sad u ovom trenutku da znači nekim mladim roditeljima? Pa dobro, što se mene tiče, moje roditeljstvo nije bilo standardno, da kažem, kao i svako, ali mogu da kažem roditeljima koji imaju decu sa problemom da treba da se bore i da je to, da treba prihvatiti i samo se truditi, ići dalje i da sve može. Upravo to smo čuli od Alekse, njemu je žao što nije ranije prihvatio činjenicu da mora da vežba. Tako je. Ali je sad prosto sazrelio i u tome. Jest. Svestan da je vežba ta koja će ga dovesti do najbolje verzije sebe. Jest. Ljiljo, da li vi imate neki savjet za mlade roditelje? Ne postoji univerzalan savjet, samo da prati svoju decu, njihove potrebe, zaista da im se malo posvete, da je zaista ljubav i da osluškivanje deteta nešto što je veoma bitno i to je to. Rekli ste prisluškivanje ili osluškivanje u ovom slučaju osluškivanje, ali ponekad nije na odmet malo pričuti šta se priča iza vrata. Pošto i oni kriju nešto od nas, roditelja, moramo i mi sakriti nešto od njih, jel tako? Pa makar i to da smo prisluškivali. Hvala vam mnogo i želim vam mnogo sreće. Hvala. Biti odgovorna zajednica ne znači samo vidjeti uspeh, već ga prepoznati, podržati i zaštititi. Svako dete koje raste u dobru, ljubavi i razumevanju naša je zajednička pobjeda. Zato vas podsjećamo, čuvajmo radost. Jer radost je kada dete veruje da može. Kada nije samo u padu. Kada zna da ga neko vidi, čuje i razume. Radost je osnova na kojoj se grade najbolje verzije budućnosti. A to je ono što svi zajedno moramo da čuvamo.